4 da. Hvala puno. Jovana Stošić, 22 godine, iz Leskovca, 4 da. Ja Ide se nisam Singerica, nadao ovo, iskreno. tvoj mentor. Nisam se nadao. Hvala puno. Zato što kad je izašla, ja sam očekivao, Shakiru. Shakiru ili izbacivanje iz stopa, ili sa trapeza nešto. Ovo sigurno I šešir kaubojski. ili to, Čak će pa da bude dobiti nešto. efekat onako da to očekuješ, a da ne dobiješ to, ali... Da. Zato što izbor pesama, misliš, Ognjene ne ide u styling? Pa složit ćemo se svi. U najgorem slučaju Ali zanimljivo, obukla se moderno, ono, Teodora Džehverović oblačenje. Jesi li je ti stilizovao? Nije to moderno, to je u sklopu pesama staromodnih. Ne, pričaj. Prez prošlog veka. I mene čudi dokle će Desingerica da forsira te stare pesme. Prošli vek. Ja volim to, ja volim Pa dobro, to ja što volim ti voliš, ali ti trebaš da kreiraš ukus publike. vole to. A jeli? I voliš ti Bosanac? Nijeli? Ja ne, ja obožavam ovo Jel moderno. možemo sa komentarisanjem? I ne mogu da Naravno. podnesem više ove stare pesme. Počet ću od mene. Dobroveče. Dobroveče. Jovana, je li tako? Promeni Jelena malo Jovana, uvod, prvo, zanimljivo je da je tvoj mentor zajedno sa tobom izabrao ove pesme, s obzirom da, evo i Bosanac kaže da se od njega uvek očekuje nešto potpuno drugačije. On je totalno a zapravo je on prevara. On je prevara, on je sve ono što mi mislimo da on nije, jeli? Da, fake. Ali sviđa mi se izbor pesama. Zbog kostima sam imala predrasude i mislila sam da će se desiti Fora pevanje, tako? Da ćemo ići na izgled i na nastup, a ne na pevanje. Šta sam ti bio rekao, jel se sećaš da sam? Zapravo, ti si bila jako korektna, vrlo stabilna, maltene bez falša, vrlo mi se to dopalo i izbor pesama i ponašanje i sve. Samo molim te, znači, kada je reč o izgledu i o stylingu, mora da se prilagodi, jer to na tebi uz ovu muziku i ovo pevanje, ovakav nastup ne ide. Da si lepa i atraktivna, mlada, zgodna, to jeste, ali povedi računa o stylingu da ide uz pesme koje pevaš. To će morati Desingerica sa tobom da se konsultuje. Jesam pogrešio nešto? Ne da si pogrešio, nego je strašno. Interesantno kako si se odlučila uz ove pesme da obučeš to što imaš na sebi. Desingerica je rekao. Nije, ja sam rekao da ne, ali to je imala i onda sam bio u fazonu, ne mogu sad da idem sutra s njom zato što do jedan sam bio ovde radio s kandidatima i u fazonu sam bio, ne mogu sutra da idem da joj kupujem garderobu baš za to. Pa je sam napravio ono. Da, zato što imam ja tu kandidata, ja to uložim ja. Ja uložim za scenski nastup i to. Nego nisam imao vremena i onda sam bio u fazonu, ajde, možda će to čak da izazove taj baš efekat da očekuju to iznenadiće sa ovom vrstom pesama, tako. Ali sam ti odmah rekao šta će ti ko reći. A šta si ti hteo? Da ona vuče neku kožu? Ma kao ti, Bojana, kao ti. Malo maturavnije. Ovako? Malo maturavnije. Svedenije. Za to. Ili elegantnije. Pa to, ja to zovem mature. Bugarska matura. Da, vidi, ne, trenutno je Jovana u bugarskoj noćnoj mori, ali je pevanje izvuklo situaciju i mislim da si na sve. Meni je drago što se ocenjuje konačno pevanje. Ajmo aplauza jednog. Nemoj aplauza, imam ja nešto da kažem posle kandidatkinji. Sve se gleda, Dragane. Ne, ja ću kazati, ja sam se prvo obratio mentoru, jer on je moj target od početka do kraja. Upravo tako. Pa ne, čim imamo 4 da, znači da rasprava se rasplansala. Tako je, moramo sad... S obzirom da je Despić došao u trenerci, tačnije u pidžami, nije ni čudo što njegovi kandidati... A što uhvataš moje fore? Ona me je čak pohvalila za oblačenje. Si rekla kako si se dobro obukao. Kako ti je dobro ta kućna trenerka? Ne, rekao si kako si se dobro obuko, a ja sam rekao, šta ti je lepo ova pidžama koju sam obukao. I sad me ona... Bila sam ironična. Karindža, Ne, on je ispunio san Marije Šerifović, ona je sve vreme tražila da dođemo u pidžamama, pa rekao, Bože, sad si potrefio, bravo. Jel mogu ja da dođem u mojej pidžami, u čemu ja spavam? Može. Ali to zavisi. Zavisi. Šta ti imaš nešto na sebi? Možemo da napravimo jedno veče pidžama party.
pidžama party, jel ste za to, devojke? Moju pidžamu bolje da ne vidite. Devojke, jeste za to, Zorice, da dođemo, da napravimo pidžama party? Da li ti moju da obučeš, ja tvoju? Opa! Jesi sigurna, Zorice, da želimo pama? To želimo. Pa ne, napokon da dođem do izražaja. Zorice, da, ali nema nazad. Posle ovoga nema nazad. A ja ću u Zorice, gaćama do može, evo ovde. prihvatam izazov. Jelena, verovatno I nemaš muljenim ništa. čarapama. Ne, pusti ti sad to, Viki. Zorica će u mome, šta ja spavam, ja ću u Zoricinom. Ja ću od Bosanca. Ne, ja ću u vunenim čarapama. Pa ja tako i spavam, Pa hvala uvek, Bogu, pa ne čuvamo prostate, pa jel. Ajmo dalje, idemo dalje. Viki, ishvali, ajde. Ja ću od Viki pidžamu. Ja moram da kažem da eto, svi su očekivali da će Despić davati neke pesmičice gde nema da se peva, da on ne poznaje ovu vrstu muzike, da će davati nešto iz te, da kažemo, new age muzike ili sve to. On je samim tim pokazao i dokazao da daje zaista pevačima ono što mogu da iznesu i da daje pesme koje su evergreeni, koje su prave pesme koje ostaju za sva vremena. Bravo Despiću. Kažem da si odredio i dao pravi repertoar, da je ona mnogo bolja nego što je bila. Jeste bolja, mnogo bolja, svaka čast. I u prethodnom krugu. Ona je mene sad baš onako pozitivno iznenadila, pevački dosta napredovala, te pesme ti leže i ne mrdaju odatle, znači našli ste neki pravac, vožite tu i to je bilo jako, jako dobro. Što se tiče usklađivanja tog stylinga i pesama, to ste već rekli, da se ne ponavljam, ali skrenula si pažnju, nešto se desilo. Možda i bolje što si tako uradila da bi se još nešto zapamtit ćete se i po tome. A jel smo se dogovorili za pidžama party? Jesmo, da, može, naravno. Jelena neće odustati dok svi ne budemo u pidžamu. Moraš i ti. Ja hoću. Ti, Ognjene. Ali mogu štikle s pidžamom ili... Ne, nema. Kako se spava u krevetu, tako ćemo doći. Ja mislim da ćeš šokirati mojom pidžamom. Ja sam kao građanski radnik. Nema veze, svi kako spavamo, tako dolazimo. A Zorica i ja se menjamo. U patofnama. Svi u patofnama i u pidžamama, može. Zorice? Mica, ti si toliko energična i baš me je to iznenadilo zato što znam kakva si na audiciji bila, zato što znam kakva si bila u prvom krugu. Ono što bih ja rekla, ti nisi pevala verziju Tošeta Proeskog, nego Miše Kovača. Jer tvoj glas, tako pun, tako muški si pevala. Ja bih razmislila na tvom mestu da za sledeći krug bude i neka ženska pesma. Da ne budeš samo da pevaš muške pesme, jer dovoljno ženstveno izgledaš i dovoljno stabilno. Samo muške pesme. Sledeći put se buče u muškarca. Ali Zorice, zanimljivo je čuti takvu pesmu sa ženskim vokalom specifično. Dobro, ali ne obe i prošli put si pevala... Da, od Tošta. I prošli put si pevala mušku pesmu. A zašto? Zašto biraš samo muške pesme? Pa volim ih. A dobro, nema veze što voliš, daj da čujemo i mi. Zato što sam ja muškarac. Pa onda se obuci. Muški mozak. Obuci se kao muško. A ne... Dobro, je li ima još neko nešto? Mentor, desingerica, želi možda neku... Ne, super, odlično. Pa sve što sam ti rekao, to si kapiraš. Evo, mentor žvaće mentol ovde. Da, fantastično. Nisam ništa pogrešio, sam pogrešio nešto. Apsolutno ništa. Sve što sam ti rekao je tako bilo. I svaka čast, bomba. Hvala puno. Da čujemo i sobu podrške. Anđela, spremi tvoju pidžamu za mene. Može. Dogovoreno, onda ja Ognjenovu pidžamu uzimam i eto, svi smo se pokupili. I to je to. Vjeruj mi da se baš tome radujem, konačno malo udobnosti da bude u ovim snimanjima. Šalu na stranu, evo me ovdje s porodicom. Vrlo zadovoljno i ono što saznajem, draga majko, ona ovu muziku privatno voli? Voli, da, voli. Je li okej što bira te muške pjesme, ali da li isto okej da iznenadi sa nekom baš ženskom? Pa može. Može i možda malo mora, a? Ma može ona sve uglavnom, i ženske i muške, ali peva prvo ono što voli. Hvala svima, stvarno jedno srce. A za mentora jedno srce? Mentora najviše. Najviše za mentora jedno srce i od nas naravno samo ljubav. Hvala. Jovana, čestitam još jedan put, čestitam naravno i desingerici. Hvala puno.